sinoć je bila okrša između Aneli i Janjuša. Tolika je bila vriska i tolike takve uvrede su sipali jedni drugima u lice da je zabeležen blagi zemljotres u Šimanovcima. Čak je u jednom naletu besa Aneli rekla da Janjuš ono što radi unutra, a to je da zavodi mlade curice, Zajedno radi sa celom familijom, sa ženom, sa punicom i zapitala ga je koliki porez plaćaju. Danas su oboje prespavali dan utučeni. Više on nego ona. A Maja je otišla. Maja je sinoć kupila, Maja nikad nije bila u pozorištu, Maja je sinoć bila prvi put u pozorištu i to u loži. Gledala je predstavu Janjuš Aneli iz prvih redova i uživala. A danas, danas je otišla da mu odnese ponude zajedno sa Miljenom i Janjuš je objasnio da ne želi da razgovara sa njima jer Ne želi više da učestvuje ni u zadruzi. Ovde Aneli objašnjava da ga je videla da je napustio zadrugu zajedno sa jednom ženom. Dakle, Janjuš je danas napustio zadrugu. Da li će se vratiti, verovatno zavisi od toga da li će fabrička podešavanja e, pomoći da se povrati i dođe sebi. Znate li ću u šorcu? Ne gubi vremena. Da sa ženom, ne.